Ansambl Dinamika održat će 10. juna koncert u Teatru Carte Blanche u Zemunu. Na programu će se naći najveći hitovi svih vremena, svih žanrova, da tako kažemo. Sa nama su sada Sanja, Katarina i Bogdan. Dobro jutro, dobrodošli. Je sve spremno što se vas tiče, tako? Što se nas tiče, sve spremno. Šta sve to treba da bude spremno da bi mi kao publiku uživali? O čemu sve ljudi ne znaju da tu mnogo faktora mora da se vode računa? Pa mora da se vodi mnogo faktora. Pre svega, kolega je morao da napravi matricu na koju ćemo mi, pošto ćemo na električnim instrumentima svirati. To su u studiju nekom radi. Da, to se radi u studiju. Mi na električnim instrumentima dajemo svoje gudačke glasove. Matrica mora da bude profilisana tako da dominira ne njen zvuk, već zvuk nas troje, pošto je sa nama još jedan član, Milovan Jovanović, koji, pošto je u Filharmoniji, nije imao prilike da dođe na probije danas. I u svakom slučaju mi smo mogli da vodimo računa i ukusu publike, da bude interesantan program, da zadovolji šire ukuse, a pre svega naše, mi volimo to da sviramo. Da. E sad, kako sve to pomiriti? Svako od nas ima različiti muzički ukus, a opet vi imate neku matricu, neki temelj, neku osnovu od koje ne želite da odstupite, je li tako? Jeste. To nije bio lak zadatak, ali smo mi na tome vrlo studiozno radili. Vodili smo računa, neki vidi istraživanja smo radili i vodili računa ukusima i na kraju smo pomirili sve to zajedno u jedan dobar mashup. Mashup, muzički mashup. Pa to je jedna sinergija muzička, znači svih nekih stilova. I do sada nastupa koliko smo imali nam je pokazalo zaista da široki auditorijum je jako zadovoljan. Tako da, što se toga tiče, ne brinemo. Ljudi ne znaju tačno baš šta vi radite. I greše kada kažu, pa njemu lako, on samo stisne dugme enter na kompjuteru i okreće neke dugmiće, levo-desno. Levo-desno i tako dobije muziku. S tim što sam, ja radio te matrice i to moram da aranžiram i da pripremim. Isto tako njihov sound koji moram ja isto tako da podesim, izmešam i tako dalje, ne masterizujem, to su moje u principu... Jel imate neki standard od koga uopšte ne odstupate? Šta kažete sebi? Želim da napravim šta? Pa želim da napravim dobar remiks, kako bih rekao, ili da napravim dobar sound, to mi je najveća želja. Ne preterujem, imam soliste, kao dišokej, ne moram puno da se trudim, da ja puno to napravim bazu. Mislite, hoćete njih da stavite u prvi plan? Jeste, oni su u prvom planu, oni su akademski obrazovani muzičari, sviraju klasiku i sve ostalo, tako da to treba da dođe u prvi plan. I treba, spravo. Ne, Ali da ne zapostavimo ni vas. Naravno, malo ćemo... Recite nam... s obzirom na to da su u prvom planu. Šta će sada biti u našem prvom televizijskom planu? Šta ćete da zajete? Mi ćemo svirati sambu Belinija, samba Rio de Janeiro. I na taj način najaviti leto. Da. Leto i olimpijske igre. Eto da imamo neki mali moto. No da, biće lepo. Hvala puno što ste došli. Hvala i vama. Evo, izvolite, čućemo naši gledalci sada. I vama na pažnji, pozdrav u ime cijele ekipe. Budimo sutra. Prijetan dan.